Poštovani gledaoci, u prošloj emisiji imali ste prilike da vidite jednu umetnicu, bila je to gospođa Lesel, koja je predstavila slike u našoj emisiji. Sve više i više nam se javljaju umetnici. Jedna od njih jeste ovoga puta gospođa Nevena Džaja. Drago mi je da ste večera sa nama u emisiji. Dobroveče. Dobroveče. Nevena Džaja živi otprilike 35 godina u inostranstvu i napisala je 2 knjige, 3. knjiga je u toku, je li tako? Prvo bih vas zamolio da nam kažete odakle dolazite. Ja sam rođena u Rumi, to je u Vojvodini, što znači u sadašnjoj Srbiji, prava Sremica. Pa mi smo naši, ja sam tu negde Bačka i baš mi je drago da smo Vojvođani. Vi ste napisali 2 knjige. Prva od njih jeste Miris zemlje. Da li je to miris Vojvodine ili miris neke druge zemlje? To je miris Vojvodine, ali zato je dobila miris zemlje što u toj knjigi se radi o jednom mladiću koji je od malih nogu voleo miris zemlje, polja, vojvođanskih ravnica i pošto se odao alkoholu zbog pogibije svoje verenice, on je postao beskućnik, koristio je ležaj, zemlju, to mu je bio krevet, koristio je cvrkut ptica, to su mu bili prijatelji, što znači, zato sam je i nazvala miris zemlje. Miris zemlje, da li biste bili ljubazni da nam pročitate jedan odlomak iz te knjige? Imala sam brata, a više ga nemam. On je živ, a za mene mrtav. Odan jedino piću izgubio je sve što je imao. Izgubio je ženu, decu, majku, sestru, prijatelje i poznanike. Ostala je flaša, hladna flaša koja grli u proleće, leto, jesen i zimi. U toj flaši mu je njegova životna priča u kojoj se pojavljujemo i mi, njegova porodica. Polja su mu kuća i kućište, a vrapci, vrane i golubovi su njegovi jedini prijatelji. S obzirom da je to istinita knjiga, ja ne bih rekao lepo, ali interesantno. Šta vas je navelo drugu knjigu da napišete? Druga knjiga se zove Stranac u svojoj zemlji. Da li možemo biti stranac u svojoj zemlji? Možemo. Evo, ja sam 35 godina odsutna, u inostranstvu se nalazim, jedno izvesno vreme bila sam u Nemačkoj, sad skoro 35 godina se nalazim u Austriji. Postala sam stranac i u Austriji i u mojoj zemlji. U toj knjigi sam iznela sve moje padove, uspehe i poraze koje sam doživela i u svojoj zemlji, a i ovde. Stranac u svojoj zemlji. Ja ne bi za vas rekao da ste stranac u svojoj zemlji, pošto ste dugo vremena bili referent za humanitarne pomoći. Šta nam možete reći kao jedan stranac koji je pomagao svoju državu u toku ovog prošlog rata? E pa vidite, ja sam osoba koja je spremna da pomogne svima, posebno mome narodu svakako. Iako se ja osjećam stranac u svojoj zemlji, ali me uvek još vuče mojoj zemlji nešto. O tome da sam bila referent za humanitarnu pomoć u sadašnjem ratu, mnogo imam toga da kažem u tim knjigama. U mojoj knjizi je izneto tačno šta je. Dolazila sam u kontakt sa silovanim ženama, sa decom bez roditelja, sa ranjenicima, ne samo Srbe, posećivala sam sve nacije. Posebne su me interesovale žene koje su bile silovane i u toj knjizi su iznesene njihove ispovesti, istinite ispovesti, kako su doživele i šta od vojnika raznih nacija. Iz naših priprema za ovaj intervju ja sam saznao da ste vi jedno dete mešovitog braka. Šta znači to stranac u svojoj državi? Da li u Hrvatskoj odakle vam dolazi otac ili u Srbiji odakle vam je majka ili šta znači to stranac? Malo je teško to objasniti. Ja sam odrasla sa 23 nacije, što znači u čitavom mom životu nikada nisam gledala ko je ko po nacionalitetu. Ja sam gledala da li je čovek i ako je čovek, takvog sam ga i poštovala. Zato sam baš
gde sam išla u humanitarnu pomoć i htela sa svim nacijama da pričam. A to što se zove stranac u mojoj zemlji, ja se tako i osjećam. Ne samo u mojoj zemlji, nego i ovde. Znači, nemam mogućnosti da otkrijem gde je moja kuća i da li sam stranac ovde ili sam tamo. Mnoge svoje prijatelje izgubila sam ili stariji koji su pomrli, novi naraštaj ne poznajem i putem toga što sam doživela u svojoj zemlji, iznenađena sam strašno, to mi je dalo povod da kažem da sam stranac. Da li vas je uopšte ta tema navela na pisanje ili šta vas je navela na pisanje jedne knjige? Da, ta tema me navela zbog toga što se osjećam stranac gde god dođem. Imala sam lepih uspomena iz svoje zemlje, imala sam i ovde gde živim u Austriji lepih uspomena, ali i vrlo ružnih. Sada u moje stare dane, kada već treba da odlučujem gde će biti moja zadnja kuća, ja osjećam da ne pripadam nigde. Da li svaki pisac priča tako slikovito? Ja još možda ne razmišljam o tome, možda sam dosta mlađi da bi razmišljao gde bi bila moja zadnja kuća, ali ono što osjećam između nas dvoje jeste da smo umetničke duše. Vi pišete, ali to nije jedina delatnost kojom se vi bavite. Ja znam da ste završili medicinu i dalje radite na tom polju medicine, ali imate još jedan hobi osim pisanja knjiga. Šta je to? Moj hobi je, ja se bavim izradom od poludragog kamenja nakitom. To je moje najdraži hobi kome posvećujem svo svoje slobodno vreme. Šta? Drago kamenje i šta? To su ogrlice, minđuše, narukvice, čak što više na novčanicima izrađujem inicijale, na cipelama isto ukrase, na tašnama isto, na bluzama, što znači sve što može da se uradi od kamenja na nekim stvarima ja to uradim. Jasno mi je zašto ste počeli pisati, a šta vas je navelo da se bavite baš tom izradom nekog nakita sa poludragim kamenjem? Sad ću vam objasniti. Ja kad sam bila mala devojčica, vi možda još to ne pamtite, nosilo se cicane haljine i ja nikad nisam htela da imam istu haljinu. Tako da sam uvek nešto morala da dodam na toj haljini, jedan cvetić ili nešto. Pre su bile od plastični kamenčići, pa sam ja tu uvek nešto izvezla, napravila. I ta ljubav prema tom kamenju ili prema ukrasima još od malih nogu imam. Ja bih vas za kraj zamolio da nam pročitate ovo što piše na poleđini vaše knjige. Našim gledaocima ću objasniti da ako ih interesuju knjige i uopšte delatnosti kojima se vi bavite, možemo vas pronaći na web stranici www.nevena-džaja.com. Zahvalio bih vam se na ovom intervju. Knjigu ću pročitati 100%. Za kraj još jedan puta hvala i da čujemo šta piše na poleđini ove knjige. Ovo je autobiografska knjiga žene koja je 35 godina doživljavala uspone i padove u svojoj i u tuđoj zemlji, želeći da ostvari svoju ličnost, a na kraju ipak ne nalazi odgovor na pitanja. Ko je ona? Šta je ona? Rođena je u jednoj državi, a živi u drugoj. Govorila je jezik svojih predaka, a sada govori strani jezik. Imala je crveni, a sada zeleni pasoš. Slavila slavu jedne tradicije, a sada poštuje običaje druge. Imala je državljanstvo zemlje u kojoj je rođena, a sada zemlje u kojoj živi. Da li sve to može da je promeni? Identitet da, ali mentalitet ne. Na kraju koju odluku donosi kada je starost pred vratima? Prema kojoj državi je osjećala veću ljubav i njena poslednja odluka o tome gde želi da joj bude večna kuća?